Було б добре все допоїсти нешто укусно. Потрошилося много снаги на твертання, треба дехо потрати. Бічо раджено. Моєго мілена внука. Паста? Вообще не мам пойма, шта є то. За початок треба да скувам шпагете. Добро, само чу радити, што й сви і нешто че вальда іспасти. Вероватно, не че треба ти конопац. Мислим, де болі да га скинем. А сад могу то све стрпати у воду. Проклетство, не стаю шерпу. Морам савити. Нисам мислио, да је то тако тешко. Погледе на баку, теди. Stavljamo špagete u vodu i čekamo dok se ona ugreje. I evo ga, može se sve staviti u šerpu. Ispalo je perfektno. Ozbiljno, to uopšte ne liči na pastu. Profesionalci spremaju drugačije. Imate čemu od mene da se naučite? Prave špagete treba spremati samostalno. Za to mi treba brašno i jaje. О, да, скоро сам заборавила. Обавезно додайте уле и сол. А сада све добро треба да мешам. Јао, то баш опушта. Тето, тесто је спремно, време да се разваља. Биће потребно мало труда, али нема везе, могу то да поднесем. Моја тестонина је спремна, време да је прокувам. Већина посла је већ обављена, сада ћу се побринути за морске плодове. Sigurna sam da će se Jess svidjeti ova pasta. Uzimam velike sveže škampe, ljuštim i pržim na puteru. Bellissimo! A šta je ovo? Najukusnije u pasti je sir. Šta to radiš, tede? Pokušavam da dohvatim špagete. Joj, prokletstvo, ne uspeva. Zalepile su se. U redu, vreme da odustanem. Morat ću da potražim drugu opciju. Znam, mogu da uzmem žvaku. Zamislit ćemo da je to slatka pasta. Ukrasit ću je marmeladom i čokoladnim sosom. Odlično, i ja bih rado pojeo ovakvu pastu. Neobično, svaka čast, tede. Pa, da vidimo šta imam ovde. O, škampi. Volela bih da probam. Izgleda ukusno. Da, nije loše. Može se jesti. Ne treba mi još. Hoću da probam nešto drugo. O, izgleda da ovdje ima puno sira, sviđa mi se. Ali i makarone su se zalepile. Iako ovo ima svoje prednosti, može se odmah sve staviti u usta. Ma šta je ovo? Izgleda veoma neobično. Uopšte ne liči na tosteninu. Wow, pa to je žvaka. Cool. Spremna sam da jedem non stop. Toliko je ukusno. Pobednik je jasan. Uspeo sam to. Šta će biti dalje? Malo strpljenja, tede. Sledeće jelo je već na slici. Hot dog? To je lako. Hej, šta vi to radite? Zar viršle treba da se prže? Tedi, glupane, ne smeš jesti sirove viršle. Joj, izgleda da ću i ja morati da igram po tim pravilima. Uzet ću ulje ako nemaš ništa protiv. A zašto je ova stvar ovde? Ne razumem. Ne treba mi to. Samo ću sipati svo ulje u tigan i to je to. A sada uključujem na najjaču. Mislim da se to neće dobro završiti. Evo, ulje se ugrelo, sad može da se prži. Ne, tede, ne radi to. Zašto? A joj, mislim da sam shvatio. Što mi pre niste rekli? Uradi nešto brže, inače ćemo svi dobiti opekotine. To je to, rešio sam se tiganja. To je prava mašina za ubistva. Hej, zašto, bako? Sledeći put ćeš pitati pre nego što nešto uradiš. O, kakav miris. Vreme je da ovu viršlo stavim pravo u lepinju. Ostaje da dodam senf i gotovo. Izgleda savršeno. Tete, šta se opet dešava? Odlučio sam da ispržim kobasicu sa plinskim brenerom. Ide mi odlično, zar ne? Pogledajte kako je hrskava kora. Opet izmišlja nešto. Ko je vas samo pustio u kuhinju? Nemam pojma. Zapamtite, ovdje sve se mora raditi samostalno. Ne mogu se koristiti polufabrikati. Prvo ću napraviti testo. Sve jednostavno, brašno, jaje, mleko. Super, to je ono što mi treba.
Sada ću uzeti viršla sa sirom i stavljam ih na ražniće. Savršeno! Već mi se sviđa! U mali tiganj sipam ulje za prženje, u kome ću pržiti hot dogove. Ostalo je vrlo malo. Umačam kobasice i sir u testo i uvaljam u čipsu. Zahvaljujući njima da bit će hrskavu koru. Umačam ulje i čekam da se hot dogovi isprže. Spremno! Gledajte i zavidite! Na kraju ću dodati sosove, kečap i sen. To je idealno, Kate. Pravi si majstor. Hajde da se ne ometamo, još nisam završio. Treba sipati više sosova. E, sasvim drugačije. Svaka mi čast. Izvini, ali meni se tako ne čini. Ja ću birati... Pa, šta je ovog puta? Mamice, ovo je neka kaša. Fuj, izgleda odvratno. A ovo mi se baš sviđa. Da vidimo da li me ukus neće razočarati. U redu je, ali i previše testa. I nedovoljno preliva. Ostala je treća opcija. O, kakva korica. Prvi utisci su odlični. O, da, božanstveno. Ovo je najbolje što sam probala. Čestitam. To, Jesse, svidjelo moje jelo. Ne razumem šta će mi ovoliko povrća i voća. To je lako, Tede. Pravit ćete koktel. Počnite, na stolu je gomila hrane. Što vam treba? Sigurna sam da će opet biti najbolja. To ćemo još vidjeti. Nekad sam već pobedio, vreme je da ponovim uspeh. Treba će mi svi slatkiši koji su ovdje. Jess neće moći da odoli. Čokoladice, marmelade, bombone. Može li biti šta bolje od ovoga? Dodaću sva moguća gazirana pića i dobit ću pravu slatku bombu. Ma gde dugme? Vreme je da sve to umutim. Idemo! Nisam sigurna da je bezbedno jesti toliko slatkiša. Ja ću ići drugim putem i pripremiti nešto jako zdravo. Treba mi što više povrća. Odlično! Wow, krastavci su tako hrskavi. Skoro sam zaboravila na paradajz. Sve ću strpati u blender, odlično. I na kraju dodat ću malo zelenila. Bukvalno jedan gutljaj i Jess će biti puna snage. Vidjet ćete, to će joj još dugo davati snagu. Odvratno. No. Bojim se da zamislim ukus takvog pića. Sažalit ću se na Jess i spremit ću joj nešto ukusno. Uzet ću lubenicu, ona će postati osnova svega. Odseći ću vrh i uzet ću blender. Kako moćno, odlično. A sada ću pripremiti punjenje. Uzet ću neko drugo voće. Ostalo još malo. Treba mi kokosovo mleko. To je to, odlično. Stavit ću slamke i može se probati. Kako vam se čini? Jess, kod nas je sve spremno. Donesite moje koktele. Wow, kako su različiti. Uopšte ne liče. Pitam se šta je ovdje. Ne izgleda baš dobro. Fuj, to je preslatko. Ne sviđa mi se. Ova bljuzga me uopšte plaši. Ima neku nezdravu boju. O ne, što sam probala to? Skoro sam povratila. Poslednji koktel izgleda veoma lepo. Posebno na pozadini ostali. Wow, tu je moje ime. Baš lepo. O da, a ukus je prelep. Autor ovog pića je pobedio. Želim još. Opet ja, sjajno. Jesu ovo osnove za tortu? Iako nisi mnogo pametan, Teddy, ovog puta si rekao sve tačno. Torta, to je lako. Koristit ću svoj tajni recept. Prvi korak je priprema fila. Ja je razbijem i ostavljam samo belance, bežumanca će lako da se umute u bujnu penu. A sada šećer da bi bilo slatko. E, super! Belance su se umutila. Moj fil je potpuno spreman. Vreme je da njim premažem kore. Ispalo je malo krivo, ali je čak i slatko. Sviđa mi se. Eto, skoro sam završila.
Dodat ću još malo slatkiša. I posljednje, mirisne jagode sveže iz bašte. Ovdje im je pravo mjesto. Ogo, nisi loše, bako. To nije za tebe, tede. Dobro, dobro, neću se mešati. Bolje da završim tortu. Gumeni medvedi i čokoladni sos. Ova kombinacija mi već pomogla da pobedim na samom početku. A pomoći će i sada. Odozgo ću prekriti fil drugom korom, a zatim preliti pralivom od jagoda. Mislim da će biti sjajno. Svaka čast. A šta radi Kate? Kao uvek nešto čudno. Da sam na vašem mjestu, ne bih se tako smjela. Da vidimo šta ćete reći kad vidite moj gotovi desert. Prvo treba da prokuvam kremelu, a sada ću vam pokazati jedan trik. Obećavam da ćete biti zapanjeni. Gotovom karamelom prelivam balon napunjen vodom i ostavljam da se ohladi. Sada ću ga iseći. Evo ga, jestiva činija za moj desert je spremna. Kako vam se čini? Nije vam više smješno. Ovdje ću staviti kore i šlag. Uprkos jednostavnosti, bit će veoma ukusno. O da, jedva se držim da ne probam. Za bojdu da ću prelip od jagoda i konfete. To je to, gotovo. Wow, stvarno je super, Kate. Još ćemo vidjeti ko će pobediti. Koliko torti, ne znamo dakle da počnem. To je ono čemu sam sanjala od početka. Neka ova mala bude prva, tako je lepa. O da, to je prelepo. Pitam se, da li velika torta može nadmašiti malu? Inače, podsjeća me na nešto. Shvatam, to je babin stil. Mislim da sam bila pohladna i uzela preveliko pače, ali vredelo je. Baš ukusno. Pa, da pređemo na posljednju tortu. Ona me već čeka. Slatkiši na vrhu. Originalno. Wow, to je jako ukusno. Ne znam ni šta da izaberem. Svaka torta je dobra na svoj način, ali i meni je omiljena bila bakina torta. Znala sam. Hvala moje devojčice. Čestitamo. Šta je to? Liči na kolač, ali izgleda baš čudno. Tako je sladak, sviđa mi se. Tede, nemoj da žuriš. Prvo moramo uzeti karcice. U redu, kako god kažeš. Samo nemoj me više udarati. Eto, morat ću da isečem kolačić bez ruku. Gubitnica, mi smo imali sreće. Vi ste tako zli? Nema veze, uradit ću to. Jao, izgleda da treba da požurimo. Ne smemo gubiti ni minut. Dobro je što mogu da koristim dve ruke. Tako će biti brže. Upravo si, jednom rukom je baš teško to raditi. Probat ću da iskoristim zube. Nemoj misliti da će odostati, Suzy. Uzgred, to je vrlo ukusno. A šta ja da radim bez ruku? Mislim da postoji samo jedan izlaz. Morat ću da koristim svoje čelo. Iako je to veoma bolno, ali uspeva, super. Imam sve šanse za pobedu. Izgleda da Lucy neće odustati. Moram dati sve od sebe da bih stigla na vreme. Samo ne ovo. Moji kolači su se slomili. Uj, šta je to? Ne sviđa mi se. Prestanite. Eto, ovaj put me čak ni dve ruke nisu spasile. Ja sam gubitnica. Ne bih voleo da budem na Suzinom mestu. Lucy, moramo da se ubrzamo. Jao, i ja sam izgubila. Nije trebalo žuriti. Sad će početi. Pokriću glavu. Kako mokro. To je baš neprijatno. Ostao sam samo ja. Ne smem da se predam, inače sam gotov. To je to, vreme je isteklo. Super, stigao sam. To je pobjeda. To nije fair, imao si sreće. Zašto se ljutite? Pomfrit i sos, super. Napokon možemo normalno da jedemo. Ova kartica je moja. Dve ruke, super. Drago mi što sam uzela ovu karticu. Ja imam jednu ruku, to također nije loše, ali moglo je biti bolje. Ja sam imala najmanje sreće, tako da prestani da se žališ, tede. Predlažem da počnemo. Spremna sam. Jedva čekam da probam ovaj prženi krompir. O ne, šta to vidim? Sos sa čili paprikom? To nije dobro. Znao sam da negde postoji ulov. Mrzim ljuto. Jako sam osjetljiva na sve ljuto.
jako se plašim. Za sad je sve u redu. Zapravo ti se puše usta. A sad uši. To nije baš prijatno. Moram odmah da ih začepim. Tako je bolje. Iskreno, ne izgledaš baš dobro. Ne mogu ni da zamislim šta će biti sa nama. Možda to nije tako strašno, Suzy. Spreman sam da probam ovaj sos. Bitno je da kapnem samo malo. Tako je. Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? Treba još sosa. E, sad, prijatno ti. Upropastila si moju hranu, Lucy. Siguran sam da će mi glava pući posle toga. U redu, nema šta da se radi. Samo mi poželite sreću. Mogu da zamislim kako ti je. Drži se. Eto, već mi je vruće. O ne, sad će biti požar. U pomoć, gorim. Kakav užas. Opekao sam ruku. Kako lepo piri, ne zaustavljaj se. Hej, nemoj da preteruješ. Pokvarit ćeš mi frizuru. Tede, prestani. Gotovo, lakše mi je sad. O čemu razmišljaš? O tome da je sad tvoj red. To se ne može poreći. Iako ne želim to da jedem, nemam drugog izbora. Kako se osjećaš? Veoma ukusno, volim pomfrit. Ali potpuno si zaboravila na sos. Hajde, dodaj ga. Hvala što ste me podsjetili. Sve je tako dobro počelo. Zašto ste morali sve da kvarite? Daj da ti pomognem, Suzy. Ne zahvaljuj mi se. Nisam ni htjela. Mama, vruće mi je. Spasite me. Jao, kako je lepo. To je pravi fire show. Moram da stavim naočare. Previše zaslepljuje. Zašto sedite i ne radite ništa? Pogledaj tamo, Suzy. Jao, šta je to? Izgleda da sam napravila rupu u plafonu. Ali sad imamo divan pogled. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Glupe ptice. Ma daj, to je za sreću. Nije smješno. Jao, crna žvaka. Nikad nisam vidio takvu. Hajde brzo da okrenemo kartice. O da, univerzum me čuo. Jao, samo jedna ruka, šteta. Zašto opet nemam sreće? Neću da jedem bez ruku. Ma dajte, u svakom slučaju svako od nas će dobiti žvaku. Samo što će meni biti mnogo lakše da je pojedem. Jao, kako je lepa. Njen miris je neverovatan. Vreme da je probam. Super, mnogo mi se sviđa. Ovdje ostalo još mnogo, hoće da pojedem sve odjednom. Tade, ponaša se kao da nikad nisi jeo žvaku. Jer ja umem da uživam u životu, a ti mi zavidiš. Pogledajte kakav balon ću sad da naduvam. O, to je vrlo zanimljivo, hajde. A ja ću ga probušiti. Kakve glupe šale. Ne pričam više s tobom. Morat ću da naučim Lucy da se ponaša. Nemoj da se ljutiš, Tede. Ne ljutim se više. Šta si uradio? Ne mogu da pomerim ruku. Fuj, ova žvaka je u tvojoj pljuvački. Odvratno. Jel ti se ne sviđa kad se neko šali sa tobom? Nestao mi je apetit. Kako sad da otvorim svoju žvaku? Mogu da koristim samo jednu ruku. U pomoć! Zalepila sam se. Ups, baš je neprijatno ispalo. Hvala ti, Teddy. Zapamtit ću to. Potpuno smo zaboravili na Suzy. Stigao je njen red da proba žvaku. Mislim da to neće biti lako. Nikako ne mogu da je uzmem. Kako da je otvorim? Hajde, trudi se. O ne, bacila sam je u kantu za smeće. Šta da radim sada? Moram zadržati dah i pokušati da je izvadim. Pazi, Suzy. Smeće leti pravo u nas. U pomoć, ne vidim ništa. Jao, na glavi joj je kanta za smeće. To nisam očekivao. Suzy, idi na zvuk. Ovdje smo. Bravo, sad sedi. Uzela sam svoju žvaku. I gomilu smeća. Pa šta, vredelo je. Žvaka je prelepa. Pogledajte, ovo je Fanta. Kakve velike flaše, super. Ne zaboravite na kartice. Da vidimo šta ja imam. Konačno dve ruke. Koliko dugo sam čekala to. Ja opet imam jednu ruku.
to je već tradicija. Znači, morat ću da pijem Fantu bez ruku? To su loše vesti. Mislim da to nije zgodno. Sakri ruke, Tede, kakva su pravila? U redu, znam da me nećete ostaviti na miru. Dobro nas poznaješ. Vreme je da probam svoju Fantu. Otvarati flašu sa dve ruke je baš zgodno. Kakav bogat ukus. Oduševljena sam. Ne želim da se zaustavljam. Spremna sam da popijem sve do posljednje kapi. Obožavam Fantu. Ups, flaša mi je uvukla usne. Joj, to je baš smešno. Nemoj da se smeješ, Tede. Suzi, daj da ti pomognem. Hvala, Lucy, ti si pravi prijatelj. Kako me sad bolu usne. Ne mogu ni da ih pipnem. Ali to je smešno. Rekla sam ti da se ne smeješ. To nije lepo. Gotovo, sad je moj red da se osvežim. Nadam se da ću moći da otvorim flašu jednom rukom. Udarit ću flašom o sto. Jao, izgleda da ovaj lifehack ne radi. O ne, promučkala sam svoj sok. O ne, sad će biti eksplozija. Plašim se. Šta si uradila, Lucy? Izvinite, samo sam htjela da otvorim flašu. Eto, sav sok se prosuo. Ništa mi nije ostalo. To nije fair. Zbog tebe smo mokri. Žao mi je, ali gotovo je sad. Dobro je što je moja flaša i dalje puna. Ostaje mi samo da smislim kako da je otvorim. Probat ću zubima, jaki su mi. To, uspeo sam. E, sad mogu mirno da pijem. Kako to radiš? Neverovatno. Ja mogu sve kad je u pitanju ukusna hrana. Ovo izgleda odvratno. Slažem se s tobom, Suzy. Znam da mi zavidite. Pogledajte, popio sam sve. To nije bilo teško. Ima li koga? Plašim se malo. Nove patike, uzalud sam se bojala. Ne sviđaju mi se tebe. Sigurno je moja patika prava, a tvoja je lažna. Tako je. Kakva sreća. Čemu se raduješ? Slatka cipela je mnogo bolja. Koliko šlaga ima? Pa to je cela torta. Tako je. I to je mnogo ukusno. Ne diraj. Opa, ima još malo kreme. Sad ću te pojesti. Fuj, šta je to? Čaraba. Prijatno, Betty. Hvala, neću više. Pogledaj ovo. To su najmodernije patike na svetu. Mogu da bacim svoje stare. Opadam. Dobro sam. Moja noga. Mislim da sam je slomio. Tako je smotan. Wow, roze češelj. Ne znam čemu se raduješ. Radujem se da ću opet jesti. Upravo sam. To nije fair. Meni treba slatki češelj. Wow, nešto novo. Duga kusa. Odakle? Ovaj češelj me izluđuje. Wow, kakva kosa. Mislim da će mi lepo stajati. Molim te, daj mi. U redu, izvoli. A ja ću uzeti taj kolač. Pa, jel dobro? Jao, češelj se zaglavio. Daj da ti pomognem. Uspelo je. Samo ne ovo. Sad sam čelova.
Ali samo si htjela da promeniš izgled. Hajde da vidimo šta smo dobili ovaj put. To je nachos. Moramo da saznamo koji su pravi. To ja imam tortu. Aha. Pa šta, meni i nachos odgovara. Koliko ih ima, super. Da, ovo je cool. Posluže se, a ja ću da probam tvoju tortu. What? Vrati odmah. Neću. No. Onda pazi se. Što je to? Tačan pogodak. Nastavimo. O ne, mislim da sam zarobljena u pomoć. Imam te. Morat ću da vratim tortu. Daj mi barem pače, molim te. Hamburger, kakva sreća. Slažem se, blago nama. Dobro je što sam poneo sirni sos. Ovo će biti mnogo ukusno. Ekstra je. Beti, ovo je savršeno. Mislim da sam se najao. A ti nemoj da žuriš. Imam nešto za tebe. 3, 2, 1. Gledaj sad. 3, 2, 1. Gde mi je nestao hamburger? Vidim da ti se ne sviđaju moji trikovi, ali ja sam oduševljen. Sada je ova torta moja. Namerno si to uradio. Sad ćeš mi doći. Nemoj, Beti, stani. Neću to više da radim. Drago mi je što si shvatio. Konačno je torta kod mene. Još i čokoladna, super. Pitam se šta je unutra. Da vidimo zajedno. To je iPhone. Tako je. To je to. Alarm. To znači da ti imaš pravi iPhone, a ja slatki. To nije fair. Pa šta da se radi? Nešto mi u glavi zvoni. Izgleda da si progutala sad. Hvala što si prekinuo to. Možemo nastaviti. Boli? Zašto si pojela to dugme? What? Zato što moram da probam sve. Ovo je duh. Kakva ukusna torta. Dajte mi još. Nisam znala da teti jede jastuke. Hitno mi treba alarm. Sad će mi glava pući. Izvini, morala sam da te probudim. Današnji izazov je veoma jednostavan. Dristi.
socijalizacije? Ili ne radite ništa? Idemo. Uhvatila sam vas. Sad je moj red da se smijem. O ne. Imala sam sreće. Teče da počne. Uzmi kašiku i krenji. U što sam se ja uvukao? Izgleda grozno. A na ukus je... Ups. Šta je ovo bilo? Moram odmah da operem jezik. Tako je, odlično. Sada je red na Andy. Samo ne ja. Ne, ne mogu ja to. Možda ovo? To je stvarno dobro. Želim još. Šta je to? Emi, izgleda da je tvoje. Šta? Šta si uradio? O, tačno, to je moj nogat. Hvala. Druga runda. Šta je to? Izgleda da je kreda. Ovaj put je Andy imao sreće. Emi će ga da grize, a Ted će lizati. Ajde da im poželimo sreću. Samo trenutak. Koliko više? Što to radi? Gospođo Green, mislim da sam se sjetio rješenja. Nije tačno. Još jedna dvojka. Sada ispunjavaj izazov. Jau. Eto, tvoj red. Možeš ti to, Emi? Dobro ti ide. Svaka čast. Ops, izvinite. To je kreda. A sada, ajde da zapalimo selfie sa savršeno belim zubima. Da, pravi holivudski osmeh. Ovaj put je sve drugačiji. I kraljica prošle runde odmara. Molim? Ne razumijem. Kako ovo jesti? Uzmite ovaj uređaj i... Znate li čemu služi ovo u školi? Evo našeg izazova. U redu, probat ću. Jao, zalepio sam se. Ups, izgleda da sam se i ja zalepio. Na čelu, Ilda? Jeste. Tvoje nije toliko strašno. Da, to je stvarno neočekivano i opasno predjelo. Andy se zabavlja, ali Tedu i Emi nije smiješno. Kako da mu priđem? Ok, počinjemo. Oh, nije smiješno, ubola sam jezik. Treba će mi sva moja hrabrost. Hrabrost to je dobro, ali moraš razmisliti malo. Baš ga dobro zavitlavate, bacite kocku, gospođo Green.
U redu, ne morate. Andy će da grize. Emma će odmarati. A Ted mora da liže. Pogledajte kako je lepo jelo. Da, izgleda baš dobro. Čim brže počnem, brže ću završiti. Imam ideju. Napravit ću lopticu. Stavit ću štapić. Šta je to tamo? Gde? Gde? I sad ću da zamenim na običnu lizalicu. Vrlo ukusno. Ok, ako je ukusno, probat ću da napravim hamburger od plastelina. Uzet ću raznobojno meso i pokrit ću sa lepinjom. Kakav užas! Kako ga možeš lizati? Pa da, ne možete svako. Još jedna runda i ovog puta je Ted konačno imao sreće. Ili ipak ne. Džem od krastavaca. Slani. Uf. Da, to je baš zabavno. Ko će biti prvi? Emi će biti prva. U pomoć. Kakva gadost. Jedi. Neću ni dodirnuti. U redu. Andy, jedi. Tako. Kako si divan. Zašto ništa ne vidim? Mislim da će vam se ova runda dopasti. Kako to? Odlično! Super! Ne varate nas? Ne varam? Pa sve je u redu ovdje. Miriše na krompir. Pa eto. Čekaj, ima samo jedan uslov. O ne, ne mogu da verujem. Slušajte, uzimamo blender i stavljamo hranu u njega. Prvo hamburger. Onda pommes frites. Tako je. Sad sipamo Coca-Cola. I zatvaramo. Mučkamo. Ko je prvi? Emi, probaj. Povratit ću. Ted, sad si ti. Nije loše, super je. Mislim da ću popiti sve. Kako ukusno. Hvala, gospođo Green. I konačno, finalna runda. Ovaj put svi ćemo raditi lizaci. Da
vidimo šta. Sladoled? Pitam se od čega je. Evo od čega. Uzimamo sve što nađemo i stavljamo u šerpu. Sad mešamo. Pravimo oblik. I zaleđujemo. To je to. Ja neću moći. Zvonce, juhu! Doviđenje, gospođo Green. Ali gde ćete? Nismo još završili. Iznenadite me. Šta spremamo? Sad ću vam pokazati. Danas želim veliku lepu tortu. Obradujte me. Čekam. Torta, super. Ništa lakše. Jeste rekli torta? Onda mi treba brašno. Sipat ću ga u ovaj duboki tanjir. A onda ću dodati malo mlijeka. Recept torte imam u glavi. Savršeno pamtim sve sastojke. Nijedna mučkalica neće moći da napuni ovu tortu ljubavlju. Samo ruke bake. Koje gubljenje vremena? Uvek postoje lakše rješenje. Gotove kore za tortu će mi sačuvati gomilu vremena. Kakvo varanje? Ne želim čak ni da gledam to. Moja torta će biti najbolja, zato što sam ja profesionalac. Dodat ću malo boje u tortu. Ovo će biti lepa torta za lepu devojku. Za sada ispada odlično. Ovako treba da se radi. Šta hoću, to i radim. Zato ću dodati kikiriki pastu. Što više, to bolje. Obožavam je. Sada sljedeći sloj. Najvažnije je staviti što više. Ja bih sad i samo ovo pojela. A što ne mogu? Mogu da poližim kašiku. Dosta! Spremaš tortu za sestru. A ja ću dodati džem od jagoda, koji sam sama spremala. Sigurno će joj se svideti. Dodaću celu teglu, da ne bi bilo moguće prestati jesti. A sad ću dodati potrebne detalje. Kada se sve lepo zapeče, bit će božanstveno. Kakva lepota! Ispalo odlično! Odneću u rernu. Wow, tako ogromna torta! Da, da, i još jedan važan korak. Sada pažljivo treba namazati krem. Ja to radim sa pomoću poslastičarskog džaka. Torta ispada tako lepa i tako svetla. Sljedeći korak, rabljenje. Važno je da se to radi pažljivo da bi torta stala ovako lepa. Mislim da je sa kremom sve gotovo. I posljednji korak, ukrasi. Želim da napravim ukras koji će idealno izgledati na ovoj torti. To je to, završila sam. Savršena duga. Stavit ću je na vrh. A samu tortu ću ukrasiti šarenom čokoladom. Dodaću zvezdice i stavit ću ih ovdje. Ostaje da dodam oblake pored duge. Divno. Šta? Gde? Jao, tačno, moj kolač. Svež pečen upravo sa vatre. Odlično. I ja želim takvu tortu. Moja tortica tako loše izgleda. Čak i kod bake bolja. Šta da radim? Imam ideju. Da bih dodala boje, trebaju mi šarene bombone. Ovako izgleda mnogo lepše. Šta sve? Nema više. Pa dobro, moja torta je spremna. Svaka ti čast, unuko. Vi meni niste konkurentkinje, nemate šanse. Nije loše. A veoma slatko. Prelepo. Od nje ćemo i početi. Sad ću je probati. Sečemo pažljivo, ovako. Kakvo lepo pače. Treba što pre da ga pojedem. Tako je metano. Topi se ustima.
božanstveno, nevjerovatno ukusno. A sad želim da probam oblak. A leti mi usta. O, da, prelepo. Oduševljena sam. Sada sljedeća torta. Uzet ću pačence. Baš je slatka i sočna. Ukus jagode je nevjerovatan. Želim da jedem još i još. Volim ovaj kolač i čoveka koji ga je napravio. A ovo? Mislim da bombona može da se pojede. Nadam se da je ukusna. Da, nije loša. Dobro, sad ću probati tortu. Pa šta mogu da kažem? Suviše se lepi ustima. Treba nešto popiti. Da, sad je bolje. Ali više ne želim ovo da jedem. Sad treba da izaberem. Očigledno je da je šarena torta najukusnija. Čija? Moja? Joj, šta to pričate? Pa niste trebali. Sljedeći put pobjeda će biti moja. Šta? Povrće? Zašto? Sada ću vam pokazati. Ja želim hamburger. Spremite mi ukusni hamburger. Ništa lakše. Kakav hamburger? To nije zdravo. Neću dozvoliti moje unuci da jede takvu gadost. Sve u smeće. Od povrća može da se napravi mnogo dobrih jela. Avokado je zdraviji od lepinja. Sada ću ga tako ukusno spremiti. Treba da izvadim koščicu i da ga oljuštim. Zato koliko vitamina ima. A paradajz? Tako volim paradajz. Veoma je lep i zdrav. Obavezno treba da ga dodam, kao i krastavac. I naravno, kako bez ljute paprike. O tome kako je ljuta paprika zdrava ne treba ni da pričam. Joj, dok sam spremala i sama sam ogladnila. Veoma ukusno i uopšte nije ljuto. Ostaje da se spakuje naš zdravi hamburger. Avokado, salata paradajz i ljuta paprika. Kakva gadost, moj će sigurno biti ukusnije. Pljeskavice na lepinje, sad treba da se doda povrće. Tu je krastavac. Yeah. I autoluk? Ne, on nam ne treba. Paradajz, da, ali prvo treba da se rešim nepotrebnih delova paradajza. Mislim da je to to. Mada ne, ovdje još ima. Nema veze. I ovu ću iseći. To je to. Dodat ću to sve u hamburger. I još treba sir i hleb odozgo. Nešto sa njim nije kako treba. Suviše nekako visok. Hajde. A šta ako ovako uradim? Izgleda užasno. Imam ideju. Mogu malo da varam. Treba mi dostava hamburgera što pre. Čekam. Oho, kako brzo. Dakle, gdje je moj hamburger? Odlično. Sklanjam to sve. Jao, prelep je. Stavljam na tanjir. Idealno. Nije loše. Ali ja ću svejedno napraviti bolje. Kako su moje bljeskavice? Odlično su se ispržili i pokupile miris vatre. Tako su sočne i mirisne. Da, sve je spremno. Letite meni na tanjir. Sljedeća. O, da, divno. Sklonit ću prvo sve sa vatre, a onda ću spremiti najukusniji hamburger. Obavezno ugasiti vatru. Odlično, počinjem. Treba da isečem povrća svojom profesionalnom metodom. Prvo bacamo, a onda sečemo pravo u vazduhu. Idealno sečeno povrće, gotovo. Uzimam lepinju. Stavljam salatu, sočnu pljeskavicu i sir. I još i povrće. I ponoviti ovako još nekoliko puta. Odlično. Posljednji korak, pljeskavica i zastava. Sad je idealno. Koja lepota. Zaista. Završili smo. Počasti se. Kako ovo sve ukusno izgleda? Sve osim ovoga. Šta je ovo uopšte? Ne liči na hamburger? Dobro, probat ću. Jau,
odvratno i ljuto, fuj. E, ovo izgleda prelepo. Želim što pre da ga probam. Zastava mi ne treba. Dođi meni usta. Što? Raspao se? Pa neću onda ni da jedem. Ovaj hamburger je baš simpatičan. Probaću ga. Wow, koliko je dobro. Veoma ukusan hamburger. On pobeđuje 100%. Šta? Ja sam pobedila? Cool. To nije fair. A ja nisam pobedila. Ovaj put, modna majica. Wow. Wow, hoću ja takvu. Idemo. Jao, ništa ne uspeva. Ovo je baš komplikovano. Izgleda da znam. Fiksirat ćemo to sa trakom. Ja sam umorna. Danas je tako vruće. Sklonite olovke. Eto. Šta je to? Sve se razmazalo. Šta se desilo? A, odlučila si da se našminkaš sa crtežem? Odlično. Monika pobeđuje. Wow, baš je lepa. Uopšte je ne stoji. Čekaj. Proizvedeno u Kini. Pa što? Ništa, nosi je na zdravlje. Da, mi ćemo sad čekati nešto italijansko. Što će biti ovaj put? Andy je rekao ono što svi želimo. Evo me. Wow. Novi iPhone. Ajde, krenite. Ali sa čim da crtamo? Uzmite bilo šta. Dobro. Probat ću sa prstom. Da, i ja ću. Kako neobično. Ispada baš dobro. Da, nagrada će biti moja. Pobedit ću. iPhone, čekaj me. Nikad se nisam ovoliko trudila. A šta je kod devojka? Imam ideju. Aha. Joj, molim te, podigni. Prljave su mi ruke. Aha. Naravno. A sada ćemo malo ispraviti njen šedevar. Šta se dogodilo? Suzi? Nisam ništa dirala. Crtež je pokvaren. Ostaje mi samo Kate. A šta je to tamo? Eto, gledaj. Opa! Ja nisam kriva, ja crtam. Vreme je isteklo. Pokazujemo crteže. Čudno. Ovdje je sve u redu. Izgleda da je neko pokvario crteže devojka. Moram da istražim to. Proverit ćemo otiske prstiju. Nisu moji. Evo ga. Uhvatili smo te. Sram te bilo. Ali moram da odlučim kome da dam nagradu. Kate. Ne, Monika. Wow, hvala. Eto ti ga, iPhone. Iste firme što i majica. Andy. Ha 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 ha.
Стіжем. Занімливо. Ако сте спремні, почните. А я чу вам мало помочі. Навіячу за вас. Упс, шта є то? Сад Моніка. І Сьюзі. Не. Моя шмінка. Завершилисьмо. Шта сте нацртали? Не, ні, не што. Да, кот Сьюзі баш личи. Сьюзі победила. То, саде ќе некога полити. Да-да, веќ давно си требала. Узми мој. Па, дођи менди. Не-не-не, па ја сам водител. Водитель добіє два пут фіше. Де чеш, Енді? Нова рунда, девойки. Каква награда! Вау! Супер! Жута є моя? Не-не, я сам прва. Моя ловка, не моя є. Значи тако? Да-да, такое. У реду. Яо, яхте, віле, накид. Ускоро чи то све біть моє. Стоп. Hey. Сьюзі. А, шта? Па ето, опет сам се замислила. Значи, овде ништа, а ево и нашег победника. Да, Моника, награда је твоја. Можеш је узети. Коначно, купит ћу све што пожелим. Здраво, девојке. Јесте ли видели Енди? Ја радим у банци и на овој картици постоје огроман дуг. Због тога морат ћемо све ово да узмемо. Молим? Да, то. И оловку. И то исто. Само не оловке. И твоје, Миндјуше. Јао, Енди. И твоје. Нека ми само дође. Кейт? Ето, то су моји омилјени. Тако је. Тренутак. Ово није све. Кредитна картица је блокирана. Али то је награда. Расправљајте се са Енди. Довиђења. Добро е што ме није видео. Ја, остала сам без јахте. Срећан рођендан! Срећан ти рођендан! Срећан рођендан! Јуху! Браво, Сьюзи! Седите, јешћемо торту! Погледайте, какве су испале слике. Ага. Види Ендиво лице. А гледай мене. Баш је смешно. Сьюзи. И још се Енди закрио. Да, бојао сам се да ће ме наћи. И сви се смешкају. Да, да, ово сам сигурно ја. Баш су добре слике.
pokloni su predivni. Hvala vam puno, prijatelji. Ovo mi je najbolji rođendan.